Nalazimo se u Čestregu, ispred kuće Milice Knežević. Milica je devojka koja je osmogodišnju školu završila kao dobitnik diplome Vuk Karadžić, kao đak generacije. Milica upisuje srednju ekonomsku školu, trenirala je odbojku za odbojkaški klub Žitište. Međutim, tragična igra sudbine Milicu uskraćuje za sve one aktivnosti koje je planirala. Milica je doživjela tešku saobraćajnu nesreću pre godinu i po dana, a ovo je prilika da odemo i da porazgovaramo sa njom i sa njenim ukućanima i svakako da je pomognemo. Pošto smo malo čas i napomenuli da je pre prilike godinu i po dana da ste doživjeli tu tešku saobraćajnu nesreću gde je sa vama u automobilu prisustvovala i vaša ćerka Milica. Ovo je prilika da vas i čujemo. Kako je došlo do saobraćajne nesreće i neki vaš komentar o tome? 10. maja 2009. godine krenuli smo iz Čestereka za Topolovac na utakmicu. Na putu, na pola puta, odnosno između Banatskog dvora i Žitišta, doživljavamo nesreću usred presecanja puta od drugog vozila, prevrtanje, završavamo u kanalu, usled čega je od sabijanja krova Milica pretrpela veliki udarac u glavu. Dolazi hitna pomoć iz Žitišta, koja pruža prvu pomoć i Milicu i mene transportuje za Zrenjanin za bolnicu, gde konstatuju Milici povredu vratnog pršljina C6 i moraju da je šalju za Beograd, jer povreda je opasna po život, tamo mogu da je pruže pomoć. Ja se vraćam kući, pošto sam u udesu prošao samo sa lakšim potresom mozga, bez lomova. Ujutru odlazimo u Beograd na urgentni centar i oni nam saopštavaju da je u odeljenju za reanimaciju, da je povreda opasna po život i počinje borba za, bukvalno za život. Četvrti dan nakon udesa, doktori odlučuju da moraju da je operišu, da bi se rasteretila kičmena moždina koja je trpila veliki pritisak. Milica je operisana, 4 dana posle toga, i onda nastaje totalna paraliza. Tačnije, dijagnoza je kvadriplegija, oduzetost gornji i donji ekstremiteta. I kako su vam doktori saopštili da je Milica u sobi za reanimaciju, šta je u tom momentu prolazilo kroz vašu glavu? Pa tu emociju ne mogu da opišem kada doživite da je dete sa vama bilo u takvoj nesreći, a vi ostanete na nogama, a ona doživi šta je doživela. I od hiperaktivnog deteta dobijete da je dete paralizovano. To ne može da se opiše i ta osjećanja trebalo bi, dugo bi trajalo i teško mi je kada o tome i pričam. I dan danas, i dok god Milica ne bude ponovo stala na svoje noge, na tu temu će mi biti jako teško i da pričam i da vodim komunikaciju. Centru, kakve su prognoze lekara, odnosno kako je tekao sam tok njenog oporavka? Pa, teško, vrlo teško, posle operacije i saznanja šta je sa njom. Posle dan, dva, ona je počela sa teškim halucinacijama, ali mi nismo znali šta se dešava. Nedelju dana ona je baš bila jako, izgledala nam je da se nešto još sa njom dešava, sem te operacije, nije nam bilo jasno. Međutim, doktor nam je rekao da je to sasvim normalno i da to kako je došlo da će i da prođe. Međutim, mjesec i po dana ostajemo u urgentnom centru zbog infekcije urinarne, otvaraju se u međuvremenu dekubiti. Prevodu 4 rane je dobila na leđima, gde nijedna banja nije htjela da čuje, a dobila je predlog za slankamen.
Ni jedna banja nije htela da čuje da je primi zbog rana. Međutim, prihvatio je Novi Sad, dečija rehabilitacija. Prihvatili su je da joj saniraju dekubite, pa tek onda da ide u banju. Međutim, i kad smo došli u Novi Sad, dečije odelenje, to se odužilo sve. On i da je stave u sedeći položaj, međutim, ona nije mogla. Nizak je pritisak jako imala, padala je u nesvest, islabila je preko 20 kila. Faktički ništa nije mogla, samo je jake bolove imala u levoj ruci. I tako da smo sve gledali svojim očima, njene muke su bile i za nas muke, patnja. Gledate svoje dete kako ne može ništa, juče je sve moglo, danas ne može ništa. A niko nema da vam pomogne. Od samog početka ja sam znala u kakvom se stanju nalazim i šta me sve čeka. Čim su ruke malo se oporavile da sam mogla s njima da se koristim, počela sam da se raspitujem na bilo koji način kako može da mi bude bolje. Tako sam sasvim slučajno našla na internetu članak o matičnim ćelijama. I onda sam tu pronašla i čula za neke osobe koje su već išle, koje su bile na tom tretmanu i kojima je bolje. Na Facebooku sam pronašla par njih koji su išli već i bolje im je. Neki mogu da stoje, neki već polako i hodaju, naravno s pomoć pomagala, ali opet je to veliki napredak s obzirom da su bili u užasnom stanju kao i ja. Kako se ti osjećaš u ovom momentu? Kakav je tvoj napredak nakon ove rehabilitacije u banji? Pa napredak je veliki, samo što je potrebno još mnogo i rada i truda i svega da bi to bilo bar približno kao što je bilo nekada. Sa svim kojima sam sad u kontaktu i sa kojima sam se čula, išli su u Rusiju, na rusku kliniku Neurovita. Tako da sam ja odlučila da njima pošaljem mail, da vidim da li uopšte ima svrhe da idem na to, da li uopšte žele da me prihvate. I sama sam im napisala i poslala, brzo su mi odgovorili, posle nekih 2 dana. Rekli su da prihvataju, da mi garantuju da neću biti gore nego što sam sada. Prvi i najteži korak jeste da ja skupim novac za to lečenje. Prvi odlazak košta 21.000 evra, bez puta i bilo čega drugog. Ostaje se 21 dan, tada će mi raditi sve detaljne preglede da bi znali moje stanje tačno. Sad će mi izvaditi matične ćelije, one treba da stoje, da se razmnože i onda će da ih i ubrizgaju prvi put. Potrebno je više puta da idem na to, koliko tačno to ne znam, sve zavisi kako će moje telo reagovati. Posle prvog puta trebalo bi da se ide svakih 3-4 meseca i to će koštati od 5 do 7.000 evra. Sve ukupno oko 70.000 evra. S tim da možda čak i više od toga. Lečenje bi trebalo trajati od 1,5 do 2, ali može se desiti da bude i kraće i duže, u zavisnosti od oporavka. Ali ono što je bitno da pomenemo da to treba obraditi što pre. Gledali smo te i na terenu kao odbojkašicu ženskog odbojkaškog kluba u Žitištu. Međutim, ono što ovih dana i u posljednje vreme pobuđuje tvoje interesovanje je svakako i stoni tenis. Jeste, pre nesreće sam se bavila odbojkom i bilo mi je mnogo teško zbog toga što više ne mogu to da radim. Ali sam nekako uspela da ispunim svoje vreme igrajući stoni tenis. To me na neki način popunilo taj nedostatak odbojke. Da li si možda u posljednje vreme pratila neke od uspeha tvojih drugarica i višnjakinja iz Žoka Žitište? Yes.
Da li bi voljela da pogledaš jedan od njihovih treninga i da se prisjetiš kako ste vi to zajedno trenirali? Voljela bi. Pa hajmo. Ja sam Periš Mirjana, kapitan odbojkaškog kluba Žitište. Već 8 godina treniram odbojku. Za ovih 8 godina imala sam čast da upoznam Milicu Knežević. 3 godine smo trenirale zajedno. Milica je jako, jako dobra osoba, jako dobra odbojkašica. Na svakim trenicima se jako trudila. I jako mi je drago što je danas došla da nas posjeti. Nadam se da će ova akcija uspeti, da će Milica što pre otići na lečenje u Rusiju i da će nam se što pre vratiti da zajedno trenira sa nama, da idemo zajedno u nove pobede. Zovem se Nina Dalmacija, treniram u klubu Žog Žitište, a sa Milicom treniram od 4. razreda. Milica je jedna od mojih najboljih drugarica i mnogo mi nedostaje u školi i na trenizima i jedva čekam da sam se ponovo vrati. Velika uzdanica prošle godine i ove sezone trebala je biti Milica Knežević, koja je nažalost doživjela saobraćajnu nesreću i to je na trenutak, nadamo se svi, zaustavilo njen odbojkaški put. Ne gubimo nadu verujući da će operacija u Rusiji nama vratiti Milicu na treninge i njenom daljem bavljenju odbojkom. Ova devojčica ne gubi nadu i čvrsto veruje da će ponovo biti ono što je nekada bila. Nažalost, to ne može sama da ostvari, ne bez pomoći humanih ljudi. Zbog toga vas ovim putem ponovo molimo da pomognete Milici Knežević u skladu sa svojim mogućnostima kako bi joj omogućili da ostvari trenutno jedinu mogućnost koja joj se pruža da joj bude bolje. S obzirom na to da Milica živi sa roditeljima koji nisu zaposleni, njen oporavak u potpunosti zavisi od vas i vaše dobre volje. Vrlo je važno da Milica što pre ode u Rusiju i počne sa neophodnim lečenjem. Svi oni koji žele da pomognu ovoj devojci mogu to da učine uplatom novčanih priloga na sljedeće račune.